Tradicionalni festival Duvan čvaraka ove godine bit će održan 8. i 9. oktobra, a okupit će oko 80 majstora u pravljenju prasećih bombona, kako naš narod voli da kaže. Kralj čvaraka i idejni tvorac ovog festivala nestrpljivo čeka još jednu čvarkijadu. Očekuje da će posjećenost biti velika, ali kako navodi, nije mnogo zadovoljan izgledom Keja i higijenom grada. Tvrdi da bi organizatori trebalo malo više da se potrude, jer je ovo manifestacija koja ima predispozicije da bude u rangu sa svjetskim festivalima. Mnogo kasnije, ali ćemo pokušati da sustignemo. Mislim, neka šema postoji. Tu smo malo zapinjimo oko neke muzike ili tako nešto, ali ovo što se mene tiče i mesara, to je sve spremno. Ja sam čuo da Haris Džinović treba dođe, Haris Džinović, bit će tu valjski folklor, bit će neki muzičara. Mislim, festivalu ne treba ništa, on je sam po sebi dobar, svi koji dođu u Forlande, te šetaju, gledaju majstor koji prave čvarke i kupuju. I to im je glavno opredeljenje kad dođu u Valjo. Znači, obiđu Valjo muzeje, ne znam, galerije, odu gore na Stevana Filipovića, to je to. Potpuno, mislim, doživljaj se kad dođete na čvarak. I do 5-6 sati to se sve završi, znaš. Festival traje 2 dana, znači, prvi dan je festival Šode čvaraka, drugi dan je festival Duvan čvaraka. Što ne znači da ne može da se kupi prvi dan Duvan čvarak i drugi dan Šode čvaraka. Znači, bitno, festival traje 2 dana i da će to biti jedna lična karta Valjova kako se ovdje dobro provodi. I kakva je procedura oko prijavljivanja, jel ima do sada prijavljenih i koliko? Kad je bila pandemija nismo uopšte pravili, ali pravili smo prethodnu godinu, bilo 84 ranije. Mislim da je to plafon neki dokle ćemo ići. Imamo jedan veliki problem, ja ne mogu naprimjer se takmičim sa Užičkom pršutom Užicu. Kaže, ne može valjati. A mi ovdje dozvoljamo svima da dolaze da prave čvarke, pa su nekada pobeđivali neki iz drugih mjesta, i što kada Valjevci nisu. I to malo stvara neku mrlju, ali ne mogu da utičem na to, znači treba sastati se pa vidjeti da li ćemo uopšte dozvoljati drugome da učestvuje sa strane. Dovoljno mi Valjevci, a radimo to, mi Valjevci da prodamo, mi Valjevci uzmemo pare kao što Užičani. Oni to govore, rade, oni uzmu pare i ide uđe. Je li ima prijavljenih sa strane, kada već pričamo? Pa ima i Užičani koji se prijavljuju, razumeš, ali jedne godine, dve godine za stopce su, na primjer, ljudi iz Ježevice pobeđivali. Onda ovoj valjici pita je li smo mi normalni, ali to je do žirija. Znate, da li se on razume ili ne razume, obično, ja sam predlagao jedno da se dovede neko dete od 5 godina i da izabere kutiju, gotovo, jer nemoguće je odrediti koji je čvarak najbolji. Taj dan su, da kažem, 50%, neću više da kažem, su izvrsni čvarci, svaki može biti pobednik. Ali eto, to je na nama, malo tu kaskamo u nekim tim stvarima organizacijama, ali ne može se postigne tu, nema, mora da ima glava koja vodi šta se radi, gde se radi, da bi sve funkcionisalo kako treba. Pa šta mislite, u čemu je problem? Zašto se kaska ako već kažemo da je ovo festival koji traje već skoro 20? Pa, pogledajte Forlande, pogledajte našu Ličku Kolubaru, koja je prljava, koja je nikakav, mostovi najružniji na svijetu. Ja se borim godinama, daj da napravimo toga da to bude nešto. Niko to ne sluša. Niko nema pojma, ljudima priča, da gledaju plafon. Vi mu pričate, ne čuje. To su te sitnice, razumete. Koje će se vidjeti kad dođe narod, vidjet će grada je prlja. Vidjet će da nešto fali. Svatate. I šta mislite, šta je potrebno da se jedna ovakva manifestacija podigne na malo viši nivo, o čemu vi uvek i pričate? Potrebno je čovjek da je vodi, ko zna to. Ne možete ljudi dođu koji nisu nikad bili na tom festivalu i vode festival, da ne pričam. Mislim, treba dobra organizacija koja se priprema godinu dana. 11 mjeseci juri grad. Oni kaže ima vremena, sad kad smo došli mi smo imali ko da potpiše račune, bilo što kaže direktor Kisteko rok, ne znam, skupština nije zasedala, a ja jurim godinu dana. Znači, pre godinu dana smo mogli mnogo toga da uradimo. Ali o tom potom što kaže, ali će doći neko vreme da će neko mučnuti glavu da kaže, ajde napravimo toga svetsku stvar, ne zaboravite, festival čvaraka, to može biti svetska atrakcija. Garantujem, svetska atrakcija, samo treba sjedne neko i svake godine neko mene koči. Razumete, ja pričam ideju, on priča svoju ideju i tako to ide. Mi evo sad našli smo paviljone, fali nam 20-30 paviljona. Fali nam da bude to lepo, da to bude šareno, da bude belo, da se nešto vidi. Ali svakako očekuje se dobra atmosfera. Ne, bit će odlično, vidit ćete, bit će to odlično, će biti izvrsno. Meni je bitno to da se radi na tome da dođe dosta ljudi sa strane. Mislim da turistička je preuzela, mislim da će opet voz doći, da dosta ima prije autobusa sa strane koji dolaze.
Ma mislim, garantujem da će biti preko 100.000 ljudi, to je čudo. Ne, ljudi ne vide to što ja vidim. Razumete, neke gluposti koje se dešavaju.